Vamo je ani aran vedo, znaš. E, ljubio se on s trebom, bio ja tu, pa ja bio ovako možda jedno 20 metara od njega sjedio. Ljubi se pa... sad kad ispriča. Joj, ljubi se ole. Ne mogu. Joj, joj, aj lepca su. Aj, sad kad. Polako. Ljubi se on s trebom i haj normala, taman da je poljubi, kada debil prne i svali na nju i opali joj šamar gurne i kaže kurvo što sprnula, a jadna, zam s te psihe, znači prneš i svališ na trebu, a jedino vas dvoje, ona zna da si ti prnuo, zna da nije ona prnula i ti svališ na nju, kažeš ti sprnula, znači ne ide mi u glavu niko, to je jedan moj drug, eto ne bi sad da imenujem ko je, ali eto. Može se smija, majko moja. To je jedan događaj iz mog i njegovog života, to mi je najbolji, Ana. Eto.